Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli na još jedno nedeljno poslepodnevno druženje uz Vikendicu, kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Ja vam i ovoga puta obećavam dosta interesantnih, kvalitetnih sagovornika na različite teme. Pričat ćemo o marketingu, o sportu, o tome kako je to čitav život pored sebe imati, na primjer, brata blizanca, kako izgleda njihov zajednički život, o prednostima i manama istog. Imamo dosta zanimljivih zapisa sa terena i ovoga puta, više nego dovoljno razloga da ostanete uz nas. Emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. A u susretu Noći veštica u Aviv Parku u Zrenjaninu juče je održan za sve mališane Dan veštica. Naravno, naša kamera bila je tamo da zabeleži ovaj događaj. U susret Noći veštica Aviv Park Zrenjanin i igraonica Happy Kids organizovali su dvočasovnu zabavu za mališane. Veštice, superheroji, bundeve, vampiri i mnogi drugi su uz animatore i roditelje stvorili super atmosferu. Neizostavni face painting i ovoga puta je izazvao veliko interesovanje među mališanima. Pa uglavnom su danas sve dame veštice, poneka kuca se nađe, ali veštice su danas potpuni hit, kao što možete da vidite. A dječaci? Dečaci uglavnom Spider-Man i Batman, tako da eto smo se podelili. Dečaci su slepi miševi, a devojčice veštice. Uz džuskanje, trčanje, spuštanje niz tobogan, trku kroz lavirint, ali i radionicu izrade Halloween ukrasa kao i mnoštvo kostima, deca su imala priliku da sa svojim vršnjacima razmene iskustva o izradi maske. I ove godine mame su dale svoj maksimum. U šta si se ti danas maskirao? Popo vešt. Lijepo mi je lijepo. Maskirala sam se u džavolicu i došla sam da bi mi bilo zabavno. Dan veštica u Aviv Parku našim drugarima će još dugo ostati u lepom sećanju. Kažu da svako ko je u Srbiji napravio veliki biznis, uspešan biznis u oblasti marketinga, a naročito onog digitalnog, naučio je bar po nešto od mog gosta, gospodina Dragana Varagića, koji nam dolazi iz Novog Sada, a koji je ovih dana upravo objavio i svoju četvrtu knjigu pod nazivom Digitalni pre-marketing. Eto, ovdje u zagradi piše nova formula digitalnog liderstva. Čućemo, ja se nadam, dosta o tome danas. Dragane, dobrodošli. Pre svega u Zrenjanin, dobrodošli kod nas po prvi put u Vikendicu. Zahvaljujem se što ste me pozvali i drago mi je da. Eto, i samo i najavi rekla sam da dosta ljudi je tokom ovih godina, decenija učilo od vas, vi negde nesebično ste delili to svoje znanje. Eto, ovoga puta imaće svi oni zainteresovani u marketing priliku to i da pročitaju i u ovoj knjizi. Odakle vi u ovoj sferi? Bilo je to davno, pre 20 godina? Da, ja ove godine sam praktično obeležio 20-godišnjicu profesionalnog bavljenja internetom. Znači, počeo sam i to negde baš u ovo vreme, tamo negde septembar, oktobar 1998. godine, tada sam počeo da se profesionalno bavim ovim poslom. A došao sam vrlo jednostavno. Meni se desilo da sam tamo negde 97. godine, kad se pojavio internet u Novom Sadu, ja sam se uključio na internet i onda sam prvih meseci tako gledao kako da dođem do nekih informacija koje me interesuju. I onda sam posle jedno 4 meseca igranja sa internetom, a to je naravno bilo u vreme kada sam završao fakultet, pa znate, uvek ne možem samo jednu stvar, moram bar 2 stvari da radim. I onda sam, posle 4 meseca, pošto imao sam ja tehničkih znanja i od ranije, bavio sam se ja i kompjuterima i tako dalje, i onda sam došao na ideju, a zašto ja ne bi nešto napravio na internetu? I onda sam ja napravio neki, takozvani, to se zvalo tada, personalni website. To su kasnije nastali neki blogovi i slično. Imam ja i blog, kasnije sam napravio.
I napravio sam taj personalni web sajt i onda sam počeo da postavljam pitanje, dobro sad, ako sam ja napravio to na internetu, sad kako da ljudi koji bi eventualno interesovalo to što sam napravio, kako da dođu do toga? I tako sam praktično došao u situaciju da negde u septembru 1997. godine izdam prvi broj email časopisa koji se zvao Pretraga i prezentovanje. Znači, kako u to vreme je bilo, nije bilo baš tako jednostavno pretražiti. Doći do informacija, a to je bilo pre pojave Google-a i tako dalje. A drugi deo priče je kad imate nešto na internetu, kako sad to da vidi što veći broj ljudi. I praktično, mislim, meni malo bez veze da kažem, ali ja sam praktično prva osoba na ovim prostorima koja je počela da se bavi internet marketingom. Da, definitivno jeste. Međutim, i tokom svih ovih godina, decenija i poslovanje na internetu se promenilo. I vi tu također morate da pratite trendove. Koliko Srbija i firme i ljudi u Srbiji uspevaju da isprate taj trend? To je baš interesantno pitanje u tom kontekstu što veliki broj ljudi u osnovi misli i dan danas kao internet je nešto budućnost, odnosno internet poslovanje je kao to ćemo mi da uradimo, to će biti i slično. A ceo što mi živimo, na primjer, u Srbiji konkretno, mi živimo u vreme razvijenog poslovanja na internetu od 2012. godine, to je znači sada 6 godina punih, uskoro će biti i 7 godina, kako mi praktično živimo u vreme vrlo razvijenog poslovanja na internetu. I vi imate veoma uspešne firme koje, ako pričamo samo u Srbiji, znači firme koje samo u Srbiji posluju, znači ne one van granice, ali tu kad poslujete uspešno van granice, onda možete još da budete uspešniji. Ali ako pričamo samo o Srbiji, vi imate veoma uspešne firme koje prodaju samo u Srbiji i to godinama. Uh-huh. A rekli ste da u ovoj knjizi dajete negdje i smernice i savete kako poboljšati svoj, jel tako, posao na internetu, odnosno u marketingu, bilo da je digitalni ili ne. A zanima me, s obzirom da smo svi danas na internetu, ajde posebno na društvenim mrežama, i čini mi se da je sve marketing, bilo da promovišemo samo sebe ili svoje poslovanje, kako se vama čini, gde mi tu najviše grešimo, zbog čega možda neki zostaju, odnosno stoje u mestu? Da, ova knjiga se u osnovi bavi marketingom, ali iz poslovne perspektive. Šta to znači? Ceo što si u tome da većina ljudi u osnovi, ako ste vi u nekoj firmi ili ako ste vi vlasnik firme ili ako vam je stalo do firme u kojoj radite, vi biste voljeli da dođete do značajnije boljih rezultata. Znači, ova knjiga se bavi dolaskom kako da dođete do značajnije boljih rezultata na taj način što ćete prvo početi da menjate način razmišljanja o tome šta je vaš posao. Znači, sve ovo što sam ispričao, na prvi pogled ne deluje da ima veze s marketingom, ali ima jako velike veze. A ne deluje ni da je teško, ali jeste u biti, ja? Pa, znate, kaže se, ljudi u suštini jako teško vole da menjaju stvari, jel da? E sad, da bi se stvari promenile, mora se krenuti od malih koraka. Znači, morate malo po malo neke stvari da menjate i najjednostavnije je prvo promeniti način razmišljanja. Znači, ova knjiga se u osnovi bavi kroz veliki broj primjera, ima stotine različitih primjera u knjizi, koji pokazuju kako da promenite način razmišljanja kroz konkretne primere da biste došli do značajnije boljih rezultata. Jer u osnovi, kada ljudi rade u firmama ili kada su vlasnici firme ili kada jednostavno imaju neki biznis, postoje samo dva izbora. Znači, ili hoćeš da radiš ovako kako radiš i imaš rezultate koje imaš, ili da li hoćeš da zaradiš više ili da li hoćeš mnogo više. Ako hoćeš da zaradiš mnogo više, moraš nešto da menjaš. Ako nećeš da menjaš, ne možeš dobiti drugačiji rezultat kad radiš na isti način. A kako da menjamo? Dolazimo do tog pitanja. Pa evo, jedan od primjera koji spominjem vrlo često, a to je primjer koji na prvi pogled deluje jako jednostavno, ali ga je izuzetno komplikovano sprovesti u praksi, gde ja pri početku knjige kažem imam nekih 5 savjeta koje dajem u startu, to su 5 savjeta koji su vjerojatno najbolji savjeti koji ćete pročitati u knjizi kako da jednostavno i brzo promenite način razmišljanja. I taj savjet kaže ovako: nemojte se fokusirati na ponudu kupcima radi prodaje, fokusirajte se na iskustvo kupca nakon prodaje. Mm-hmm. E sad, šta ovo znači? Većina firmi uzme i angažuje, na primjer, neke komercijaliste, trgovce, odnosno prodavce i slično, i oni vrlo često imaju određene ciljeve, takozvane targete, kao trebaš da ostvariš toliko i toliko prodaje, treba da uradiš to i to, i obično takvi ljudi i hoće da imaju određene ciljeve ili povećavaju, odnosno pokušavaju da prodaju što je moguće više da bi zaradili više. Ali tu nastaje problem kada vi hoćete nešto da prodate,
većina takvih ljudi, pošto se ne razmišlja o ovome o čemu sam pričam, se trudi da proda tako što će obećati mnogo što šta, samo da bi čovjek kupio. Jeste primetili to? Znači da vrlo često se dešava da vi možete da vidite i reklame u kojima kaže mi smo sjajni, reklame, mi smo mljane. Reklame prodaju proizvod, sam diskutabilan kasnije kvalitet. E, ta priča. I sada, znači, čak ljudi kažu kao mi znamo da ovi lažu u reklamama, ali nema ali veze. Lepo zvuči. Da, ali nema veze i slično. Znači, prvi savjet koji dajem u knjizi je nemojte lagati. Zašto? Zato što ako vi kažete da ćete dobit ćeš i ovo, imat ćeš i ovo, sve ćeš imati, samo da kupiš, samo kupi i dobit ćeš sve to i taj čovjek kupi to. I onda posle toga on uzme i koristi taj proizvod ili uslugu i on se onda uveri da li ste vi lagali ili ne. Pitanje glasi ovako, šta će se desiti ako ta osoba kada vidi da ste vi govorili jedno, a on dobio drugo, da li će on vama ponovo kupiti taj proizvod? E sad, mnogo je bolje obrnut slučaj, koji praktično predstavlja jedno od pravila 21. veka koje na engleskom jeziku zvuči under promise over deliver. Znači, mnogo manje obećaj nego što ćeš mu stvarno dati kao praktično iskustvo koje korisnik ima kada koristi određen proizvod i uslugu. To vam je najbolji primjer toga, možete da vidite kad vi idete na more i ako kojim slučajem ste u hotelima i onda vidite piše hotel s 3 zvezdice, a vi odete tamo i dobijete uslugu 2 zvezdice. Ćete vi ponovo doći u taj hotel? To se dešavalo često kod naših turističkih agencija. Nema to veze samo s turističkim agencijama, to ima s percepcijom cene. Znači, to je sad ta priča kao ja bih hteo jeftinije, ali bih hteo puno. To je samo ako praktično idete u smeštaje koji su baš tako osmišljeni da vam praktično daju cenu koja je povoljna, ali daju kvalitet koji je veći i ima takvih, pošto je to jako velika ponuda. A kakav vam je utisak kada uzmete hotel sa 3 zvezdice, a on ima kvalitet 4? Dobijete više nego što ste očekivali. Naravno. I tu imate primjer, evo u Grčkoj, na primjer, ja sam imao prilike da vidim hotel 2+ zvezdice, ali ima kvalitet 3 zvezdice. Mm-hmm. On se na Bookingu uvek među prvim hotelima, na Tasosu konkretno, nije važno sad, se nalazi među prvim hotelima. Ja sam tamo upoznao, na primjer, neke ljude iz Srbije koji 15 godina svake godine odlaze u taj hotel. Zašto? Zato što oni u suštini ne prodaju ono što im stvarno treba i znači, aha, to je 2+ zvezdice, ja ne mogu puno da očekujem sa 2+, ali ako dobijem 3, to znači da sam ja dobio više. Apsolutno, razumemo da što je. I to je, na primjer, jedan od saveta. Problem kod tog saveta je što vi, ako krenete da se ograničavate sa tim šta ćete sve obećati, vi praktično smanjujete broj prodaja, ali dobijate kvalitetnije kupce koji će vam se vratiti. I to je jako teško kada ljudi krenu da rade u biznis, da se odreknu varijante. Zašto ja ne bi više prodao u kontekstu varijante da se fokusiram da se meni korisnik vrati? Je li tako i sa vašom knjigom, ovako kako najavljujem, a ona nudi mnogo više, je li tako? Moje mišljenje je da nudi drastično više od ovoga što sam ja ispričao, ali je to na čitaocima da procene. I rekli ste mi još jednu interesantnu stvar, da čini mi se li tako, već u prvom poglavlju govorite zbog čega ne treba da postavljamo pitanje kako nešto da uradimo, nego znači, koje bi bilo pravo pitanje? Da, većina ljudi u svetu, znači ovo nije vezano samo za Srbiju, prvo pitanje koje postaje, sad ja bih htio nešto naučiti, kako se ovo radi? Znači, knjiga počinje tako što kako se nešto radi nije ni prvo pitanje, a nije ni pravo pitanje. Zašto nije prvo pitanje? Zbog toga što vi odete lepo na internet, imate Google i otkucajte kako se nešto radi, i vi ćete dobiti odgovor. Imate tutoriale, imate tekstove, imate hiljade različitih mjesta gdje vi možete vrlo lepo da pročitate kako se nešto radi ili možete da naučite, da pohađate kurseve besplatne, plaćene i sl. Mnogo važnije pitanje od toga je kada vi interesuje se, na primjer, ako se interesuje oblast marketinga, šta je to što treba da se uopšte nauči iz te oblasti? Podredni broj 1, podredni broj 2, zašto bih ja uopšte učio određene oblasti i da li je to meni stvarno potrebno ili ne? S aspekta biznisa, pravo pitanje glasi ovako. Zašto određene kompanije, koje su čak možda i lošije od moje kompanije, imaju mnogo bolje rezultate od mene? To je prvo pitanje. Drugo pitanje je šta ja treba da uradim da bi bio mnogo bolje? Šta mi treba da uradimo da bismo bili bolji kada je marketing u pitanju? Ova knjiga se bavi time, mislim, knjiga se bavi to pre, znači preduslovi. Koji su to preduslovi, i to najvažnije, ja ih tu spominjem nekih 9 preduslova, 9 grupa praktično preduslova, koji najznačajnije mogu da utiču na značajno povećanje
poslovnih efekata ako primenjujete logiku koja kaže ovako. Ako hoćete da prodate nekome nešto, pričajte njihovim jezikom. Znači, nemojte pričati svojim jezikom. To je jedan od primjera. Znači, nemojte pričati svojim jezikom. Znate, ono kad ljudi iz marketinga kreću sa ričevima i sa nekim ne znam kakvim izrazima ili uzmete lekare koji krenu da pričaju latinski vama, u suštini mogu vam vrlo lepo objasniti i tako dalje, neke stvari. Znači, kada hoćete da prodate nekome nešto, pokušajte da pričate njegovim jezikom da vas razume. Što vas bolje razume, on će vam pre prihvatiti stvari koje ćete vi prodati. Koje hoćete da prodate. Kako vam deluje ovo? Je li ovo komplikovano? Ne, vrlo jednostavno deluje. Znači, cijela knjiga se bavi u suštini objašnjenjem stvari koje su prilično komplikovane kasnije, koje ja pokušavam da objasnim na vrlo jednostavan način da bi ljudi shvatili da osnova dobrog poslovanja znači podredni broj 1 da vi razumete osnovu. To je podredni broj 1. Problem je u tome što su ljudi beže od teorije. Ovdje ima puno teorije, ali je objašnjena na vrlo jednostavan način i objašnjena je metodološki, odnosno sistemski. Znači, a da li da bi ovu knjigu neko sutra pročitao, mora da ima neko predznanje o marketingu? Pa ja mislim da ne, iako su mi neki ljudi rekli da da. Ali je ceo što su u tome da ova knjiga ne može sama da se pročita. Vi morate da, ovdje ja imam puno literature, se na kraju knjige pominje, mora uz određenu literaturu da se dodatno proučavaju oblasti koje vas interesuju, zato što jel, da sam ja to sve napisao što bi mogao da napišem, to ne bi bilo, inače ima 300 strana knjiga, a inače bi bila preko 1000 strana da sam ja to sve živo napisao. Znači, mora da se konsultuje dodatna literatura da vi proučite. Ja dajem te neke osnovne odrednice koje su potrebne da bi ljudi razumeli u osnovi tu celu priču, ali bilo koja oblast da vas malo više interesuje, morate da proučite više. Ja pišem u uvodu knjige da svako ovo poglavlje u knjizi vi imate na internetu i imate klasične knjige čitave koje se bave samo tim jednim poglavljom. Ja jednostavno u jednom poglavlju nisam mogao celu knjigu tu da ispišem, ali s druge strane to je prilično kondenzovano i zato, znači, knjiga traži prilično pažnju, ne može onako beletristički da se lista, zato što ima puno stvari rečeno u malo mesta. Ono što je interesantno, bavite se samo u jednom, ali tako poslednjem poglavlju, društvenim mrežama, da, koje su danas isto must have, bilo da opet, kao što sam rekla, promovišemo sebe ili svoj biznis. Ja se u ovoj knjizi u suštini bavim principima kako trebate da razmišljate da biste došli u situaciju da dođete do značajnijih rezultata. Znači, gde u osnovi nije naročito važno koji je kanal komunikacije ili tehnika promocije. Znači, da li je to Facebook, da li je to Twitter, da li je to website, da li je to šta god, optimizacija za pretraživače. Ja pominjem to sve, ali je poenta cele priče da se ja tu fokusiram na varijantu kako da se koriste te tehnike promocije tako da vi dođete u situaciju da stvarno dođete do kvalitetnih rezultata u kontekstu pitanja zašto, a ne kako. Ali garantujete rezultate kada se pročita ova knjiga? Da, to je... Mislim, i kada se percepira dobro, ali tako? To je interesantno. Vi ste sada već ne znam koja osoba koja me pitala da li ja mogu da garantujem nešto. Sada, što je interesantno? Interesantno je da vi ako krenete da stvarno to, kako se zove, koristite savjet iz ove knjige, vi ćete stvarno doći do značajno boljih rezultata. Evo primjer ovog jednog savjeta koji sam dao. Znači, nemojte se fokusirati na prodaju, fokusirajte se na zadržavanje kupaca. To deluje malo čudno, ljudi tako ne razmišljaju. To je ta promjena načina razmišljanja. Ali ako to stvarno uradite, to uopšte nije jednostavno. Firme tek u kasnim fazama svog razvoja uspevaju tako nešto da urade kad imaju kontrolu nad svojim efektima i reklamiranja i prodaje i slično. Vi ne možete, kada počnete da radite biznis, vi ne možete da jednostavno kontrolišete takve stvari. Ali je potrebno vreme da prođe, ali kada to stvarno primenite, vi ćete stvarno imati značajnije. Znači, garantujete. Pod određenim uslovima, odnosno preduslovima, kao što sam sad rekao. Da. Hvala vam puno što ste podelili danas ovako, i ne samo nama i našim gledalcima, dosta korisnih savjeta kada je marketing u pitanju. Još jedna informacija, gde se može kupiti ova vaša knjiga? Pa ova knjiga trenutno može da se kupi preko interneta, otkucate digitalni premarketing i dobit ćete kako ćete doći do te knjige. Ja imam video servis i uz tu knjigu se dobijaju još dva video seminara koja dodatno još objašnjavaju celu tematiku, plus što imaju dodatnih primjera, iako sam rekao da ima stotine primjera i u samoj knjizi. I od danas upravo praktično postoji mogućnost za one koji vole takozvane e-knjige, odnosno e-bookove, odnosno elektronske knjige, postoji elektronska verzija ove knjige, znači mogu i elektronsku verziju knjige da pronađu preko takozvanog Kobo servisa. Kako drugačije, naravno, je to nego elektronski način. Biće u narednim nedeljama, će biti i verovatno će biti i u knjižarama.
ali za sada, znači, imate preko interneta u varijanti elektronske knjige i u varijanti ove klasične knjige sa video seminarima. Dakle, za one željne znanja, što bi se reklo. Tako, mogu odmah da prijavim na čitanje. Za sve one koji su u nekom poslu, a hteli bi da imaju značajnije bolje rezultate onoga što rade. Mislim da nas ima dosta takvih. Hvala vam puno što ste danas bili. Hvala vama. A kako je bilo na promociji ove iste knjige o kojoj smo malo čas razgovarali sa autorom, vidjet ćemo u narednim minutima. Marketing je oblast koja se neprestano razvija. Tržište svakodnevno nameće nove trendove, što često kompanijama i pojedincima stvara problem. Kako doskočiti trendovima i iskoristiti maksimum su samo neka od pitanja na koje odgovor možemo pronaći u knjizi Digitalni premarketing autora Dragana Varagića. Motiv za pisanje ove knjige bila je činjenica da kompanije i pojedinci često ne razumeju značaj marketinga za unapređenje i razvoj poslovanja. Dragan Varagić ističe da je pitanje kako često krivac za stagniranje ili nazadovanje u biznisu. Pitanje kako se nešto radi uopšte nije važno pitanje. Zašto? Zato što mi imamo internet. Jer vi ako znate da odete na Google i ako znate da otkucate kako da uradim to i to, vi ćete naći puno odgovora od tutoriala video gde možete lepo da pogledate kako se to radi. Ja poznajem neki ljudi, evo ima jedna žena ovde iz Novog Sada koja je putem tutoriala naučila kako se farbaju nokti, ono crtanje na noktima, gledala kako to ljudi rade, probala sama, počela da prodaje te usluge i došla je do toga da ima 2-3 puta veću mesečno zarađuje od toga nego što su prosečne plate u Srbiji. Znači, samo na osnovu tutoriala i gledanja kako se nešto radi. Isto tako imate i neke obuke, seminare, besplatne, plaćene, tekstove i slično. Znači, pitanje kako nije naročito važno pitanje, ćete vrlo lako naći odgovor. Mnogo je važnije pitanje šta treba tačno ja da radim i zašto bi ja to radio. Ono što ova knjiga opisuje praktično kad vi uđete u neku oblast kao što je marketing, sve oblasti danas poslovanja su jako velike, ogromne su. Znači, ova knjiga se bavi tim i zato se zove pre-marketing, odnosno preduslovi, odnosno šta ide pre-marketing, odnosno da vi vidite šta je tu tačno važno i kako brzo vi da saznate šta je važno i da razumete to da biste došli do toga šta je vama konkretno sad od svih tih stvari koje tu saznate, šta ćete vi tačno tu da radite i na koji način da dođete do tog odgovora kasnije na pitanje kako sad to da uradite. Promociji knjige Digitalni premarketing prisustvovali su mnogi stručnjaci iz ove oblasti, a ono što se izvodi kao zaključak je da su svi prisutni prepoznali značaj ovog štiva. Digitalni premarketing je veoma značajno štivo ne samo iz oblasti praktične primene marketinga, već i razumevanje biznisa i međusobne integracije između funkcije marketinga i biznisa. Smatram da nas je autor zadužio, sve nas koji se profesionalno bavimo ovim poslom, ali i sve koji započinju biznise i koji su bez obzira na to u kojoj industriji u nekoj fazi da ne razumeju kako dalje i kako da iskoriste potencijal digitalnih tehnologija. Kada pročitaju neke od koraka, neke od faza koje digitalni premarketing opisuje od ličnog razvoja do uspeha unapređenja poslovanja, bit će im jasno da je zapravo to jedan lep sistem u kojem na veoma jednostavan način iz faze u fazu naš biznis i poslovanje mogu da napreduju. Autor je to pojasnio sa puno praktičnih primjera i zaista smatram da je digitalni premarketing značajno štivo, bez obzira na to da li ste praktičar ili teoretičar i da zaslužuje ozbiljnu pažnju. Veliki je problem obrazovnog sistema koji studentima marketinga pruža samo teorijsko znanje. Digitalni premarketing omogućava im znatno više. Pa pre svega ova knjiga daje nam praktični aspekt, znači šta je marketing u praksi. Mi na fakultetu obično učimo teorijski aspekt marketinga i pojašnjava nam strategiju marketinga sa neke teorijske strane, dok u ovoj knjizi možemo sagledati kako to u praksi marketing stvarno funkcioniše. Dragan Varagić knjigom Digitalni premarketing proslavlja 20 godina rada. Ovo štivo se trenutno može kupiti preko sajta draganvaragić.com, a već za nekoliko sedmica ova knjiga će biti dostupna i u knjižarama širom zemlje. Sigurno ste svi ponekad u svom okruženju imali blizance, možda ste se i družili sa njima, ali verujem da ste se uvijek pitali kako je to kad se ujutru oni probude pa vide još jednog kao istog ili tako sebe. Koje to život može doneti prednosti, a koje mane kada imate brata ili sestru blizanca? I na moje veliko zadovoljstvo, po prvi put u vikendici, ja sam danas, odnosno u gostiću ovog trenutka, dva para blizanaca od po 15 godina, ali da vas predstavim prvo. Sa moje leve strane
su mladi fudbaleri, imaju svega 15 godina, Dušan i Bogdan Pecarski, je li tako? Dobrodošli u Vikendicu. A sa moje desne strane su David i Luka Barna, koji nam dolaze iz boks kluba Banat, isto imate po 15 godina. Dakle, ne samo što su blizanci sportisti, su li tako, sva četvorica, dobrodošli i vi u Vikendicu. Evo od koga da krenemo, hoćemo od fudbalera. Vi ste prvi prosto stigli nekako danas na snimanje, pa hajde da od vas krenem. Kako je to imati 15 godina? Mikrofon je kod Dušana, ali tako? Da. Dušan. Kako je to kad imaš jednog Bogdana pored sebe koji je identičan ti? Dobro, verujem da kada bi se zagledali, videli bi neki čak i vizualno tako fizičke razlike, da. Međutim, ovako na prvi pogled vi jeste jednojajčani blizanci, potpuno ste identični. Je li ti život zbog toga lakše, se pitaš nekad, ili možda teži? Pa lakše. Lakše, lakše da, pa, naprimjer, u školi pogotovo, naprimjer, kad imamo da učimo, ja učim pola, on pola ili predmete, učimo po predmetima. Kako, znači, da ponovi to, znači, pola predmeta on nauči, pola ti? Pa da. Ili ako imamo više predmeta, on nauči jedan predmet, ja nauči drugi predmet i onda. Ovo je sjajno. Znala sam da vi nešto sigurno petljate tu u školu i smiješ tako javno da kažeš. Hvala se, da. Sad ako čuju u školi, ali šta, oni ne mogu znaju koji je koji, jel da? Znači, u te svrhe je dobro, a kad možda ti nije baš drago, eto, što ga imaš? Nije, uvek je. Da. A koliko imate sličnih, ok, obojica, to i trenirate i fudbal, naravno, a ostale interesovanje, koliko su vam slične? Dosta su vam slične. Ja, sve radite zajedno? Da, sve. Koji je stariji? Jedan ipak morao prvi da se rodi? Ja, on je stariji. Ajde da odaj mikrofon od starijem bratu. Koliko si ti sekundi bio pre na ovom svetu, pre svog brata, i priznaj da ti je život bio lepši tada? Pa, 3 minuta. 3 minuta, ali tako, 3 minuta stariji. Je se dešava to nekad u vašoj svakodnevnoj komunikaciji, konverzaciji, da ti kažeš ti ćeš mene poslušati, ja sam stariji? Da, da. Znači, 3 minuta se računaju. A kad dolazite u sukube? A dolazite, ne možete mi reći da ne dolazite, da. Pa kad igramo igrice, nešto. Mhm. Od prilike. E, sad jedno pitanje, zanimaće i devojke, verujem, ovako sa 2 mlada šarmantna momka. Jel ste delili nekad devojku? Pa jesu. Jeste! Ja probam sa pitanjem i ne mogu da verujem da je uspjelo pitanje. Znači, i to se dešavalo? Pa da, na pripremama. Na pripremama? Aha, je li ona bila svesna toga ili? Ne. Ne? O, a šta ako gleda sad ovu emisiju? Kad su bile te pripreme? Pa nije odavde. A nije odavde? A, pa ima internet. Nema veze, da. A čekaj, je li to znači da imate isti ukus kada su i devojke u pitanju? Da. A pa ja bih onda rekao da je vama komplikovan život, nije to baš jednostavno, sve vam se isto sviđa. Kako? Pa dobro, to jeste. A kako to izgleda na fudbalskoj utakmici, s obzirom da trenirate fudbal, jer znaju uvek koji je dao go, koji je promašio i slično? Pa trener onako. Pa, ne razlikuje baš nas. Ajde, ispričajte nam još neku anegdotu iz vašeg života, vašeg detinjstva, kada ste odradili, jel biste nekad uspeli mamu i tatu da prevarite? Da. Pa uspeli bi, ali nismo još pokušali. Ajde, čekaj, on se setio nečeg. Pa uspeli smo, nego kad došla zabune, kad smo stavili sliku na Facebook, ja sam stavio, mislim da sam tu ja na slici kad sam bio mali, zapravo bio on, tek su nam posle rekli, ja sam stavio Njaga na moj profil. Pa nisi puno pogrešio. Ali da li ste ovako u nekom svakodnevnom životu uspeli nekad mamu i tatu da vas pobrkaju prosto? Pa jedino ako kad nam ne vide lice, onda kažu Bogdane. Onako sleđa, jel tako? A garderobu ili identično nosite sve? Da, da. Strava. Da vidimo sada kakva nam je situacija kod braći Barna, inače boksera mladih. Ono što sam primetila i što vidi naši gledalci, dobro, oni su došli tako u trenerkama svog kluba, ali zovite se različito obučeni. Da li to... Ne volimo se obučimo isto. A, odlično, evo drugačiji primer blizanaca. Znači, ne volite isto da se obučite? Šta još ne volite isto? Mene nervira kada mi neko kaže, Luka, gleda u mene. Ne volim kad nas brkaju. Pa se različito oblačim, ponašam i sve što. I ponašate se različito, jel da? A u kom smislu? Pa kako da vam objasnim? Jel imate drugačije neke osobine, hoćeš da kažeš, karakterne? Pa to je normalno, mislim da svakome različite.
A dobro, evo vidio se iz priče kolega preko puta da oni prilično slično interesovanje, ne prilično nego identično interesovanje sve. Jeste vi imali tako neke situacije da podmetnete jedan drugog u školi sa devojkama, ne znam, u sportu? Da, da, radili smo to u školi. U školi i vi? Za devojke još nismo, ali čekaju. Dobro, doći će, jel da, i to na red. Šta si ti htio da kažeš? Za istoriju su jednom prevarili nasljednicu istorije. On je naučio matematiku, ja sam bio naučio istoriju i ja se samo zamenili smo partike i to, pošto i mladež sam bio pokrio, pošto imamo ovdje mladež, pa nas tako neko razlikuju. I ja, samo sam ja njemu dobio ocenu, on je meni dobio ocenu i tako. To je sjajno, mislim da je zbog škole najbolje imati brata ili sestru, blizanca. A ovako kažeš, nerviraju vas, ali tako, u svakodnevnom životu kada vas brkaju? Smatrate da svako je lično za sebe, jel da? Pa da. A tebi lično, ali ti nekad onako si pomislio, a možda da imam sestru ili starijeg brata, mlađeg? Pa imam i starijeg brata, imam starijeg brata, imam i sestru stariju i... Pa vi sve imate. Pa, nas i mnogo. Pa sjajno. A da li ste vi dolazili u toj situaciji sa roditeljima da dođe do neke zabune? Pa nije, uvek su nas poznali, samo kad... Da, jedino leđima onako kad smo okrenuti, pa onda desi nekada nas pobrkao i ovako nekada. A ovako, da li ste vezani kada ste razdvojeni, kad jedan ode negde, ne znam da li ste imali te situacije, ne mislim i na par dana, nego inače. Da li bi bio uvijek to brat blizanac kome bi prvo javili neku vez, bilo kakvu, lepu ili ružu? Pa da, uvijek treba, ja mislim, popričati sa bratom pucom na koji je rođen i prvo s njim, pa onda tek s roditeljima. Mislim da čak brat možda da neki bolji savjet nego roditelji. Koji ti je najbolji savjet koji ti je brat dao? Kako da smo jednu devojku. Jel da, i lupalila. Jeste. Češ da nam kažeš, pa daj savjet možda, eto, mladim ljudima koji gledaju. Sad se sećam, to je bilo davno. Pa čekaj, imaš 15 godina, kada je to davno? To je bilo na maturi, sad ne znam tačno kad. Ne znam tačno. Matura, osnovna škola, je li tako? Da, pa malo sam popio, pa se baš ne znam. Oh! Ovdje danas u emisiji zaista puno ovako simpatičnih priznanja imamo, ali tako? Vi ste vrlo hrabri momci, mogu vam to reći, ovako pre širokim auditorijumom otvoreno pričate o svemu. Dobro. A sada u školi, kako funkcionišete? Olično. A sedite zajedno? Ne, sedili smo u početku, a sad više ne. To kao ulazi u srednju školu. Pa da. A što se tiče boksa? Pa dobro ide boks za sad, za dve nedelje imamo takmičenje, tako da se nadamo. A zašto ste baš isti sport izabrali? Ste nekad trenirali nešto različito? Da. Jeste? Samo koji priča da uzme mikrofon, ja vas molim. Jeste, David je trenirao jedno vreme kickboks, a ja sam trenirao boks i pošto vidio kako ja napredujem, onda se on isto opredelio za boks da dođe. A kaži mi te mi hranu ovako, ili istu volite? Pa onako. A šta biste volili da budete kad porastete, kad malo više još odrastete, ili imate iste snove? Sportista. Pa da, sportista sam uvijek. Što mu sufliraš? Evo, sad si mu prvo suflirao, pusti ga da odgovorimo. Pa zašto ti jedan mikrofon ne može da se snađe. Evo ti. Šta si rekao? Sportisti. Znači, volili biste baš profesionalno sportom? Ja bih volio. Da se bavite. Ili to bude boks ili nešto drugo? Da, boks. Šta roditelji kažu na to? Mislim, onako, čisto je malo grublji sport u tom smislu. Nas je uvijek mama podržavala što se tiče samoodbrane i ako nas neko dira, ono uvijek da vratimo, da ne puštamo na nas. A tata je bio u fazonu kao sklonite se sa strane, pustite, nek radi on šta hoće, kao vi se sklonite, a mama nas uvijek podržavala. I sad vremenom i tata se prilagođuje, kako kažem. A kako imate, rekli ste i brata i sestru, tako vas? Da, sa tatine strane imamo i brata i sestru, a s mamine strane imamo starijeg brata. Opa, sjajna, jedna zaista velika porodica, jer oni vas ovako kao blizance lepo doživljavaju u paketu. Da, pa mi smo najmlađi u porodici, jel? Opa, onda ste mezimci, jel da? Pa divno, baš ste mi ovako danas izneli i rekli nama i našim gledalcima dosta zanimljivih stvari. Približili ste nam život mladih jednih blizanaca. Ja vam želim da i dalje tako ostanete povezani do kraja svog života na svom putu, ali da opet svako, jel tako, ostane negde ličnost za sebe i otkrili ste dosta diskutabilnih stvari o kojima će vaše profesori i devojke koje se budu susretale sa vama morati da malo porazmisle. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste danas bili ovdje. Hvala vam. Hvala vam. Muzika postoji od kada postoje i ljudi. Ovo je verovatno i najprijemčljivija grana umetnosti.
Gotovo da nema osobe koja u nekom razdoblju svog života nije pokušala da se oproba kao pevač ili instrumentalista. Neko je u tome uspešan, neko potpuno neuspešan, a neko shvata da su za sve potrebni trud i rad. Tako i moji sagovornici provode vreme vežbajući u učionici broj 3, ali i kod kuće, kako kažu. Kada pevaju tvrde, osjećaju lepotu oko srca, a drugarima u vrtiću i školi rado prenose stečeno znanje. Polaznici muzičkog zabavišta Sanjelice, kojim diriguje Sanja Popović, i sami prepoznaju značaj horskog pevanja i muzičkog obrazovanja kao takvog. Zašto je dobro ići u muzičko zabavište? E pa jel tamo naučiš puno pesama i kako se zovu koji instrumenti i tako to. Meni je prelepo u muzičkoj školi zato što tamo možemo da pevamo pesmice koje su jako lepe i svi pevamo pesmice koje nam Sanja odredi, to je baš slatko i lepo. Da li imaš možda želju da se baviš pevanjem kasnije ili želiš neki instrument da počneš da sviraš? Neki instrument. Koji? Bubnjevi. Dosta više sam klavirovila, da? Evo, ako svi ste bili solisti nekada? Da. Da. Kad stanete pred taj mikrofon, šta osjećate? Osjećam se da mi je bilo jako lepo i prelepo, zato što mi je jako bilo stvarno prelepo. Šta ti osjećaš kad pevaš? Da mi je lepo i da mi je super, zato što sam solista i da mogu da lepo pevam. Ja osjećam da mi je jako lepo i... I to je to. Da. A šta ti osjećaš kad pevaš? Osjećam kad pevam da sam srećan i da ću dobro to odraditi. Horsko pevanje, ali i bavljenje muzikom, pa čak i samo slušanje, utiče povoljno na ljudsku psihu. Muzikoterapija se kao grana razvija poslednjih godina 20. veka, premda postoji gotovo od kada postoji i civilizacija. Poslednjih godina beleži se porast dece sa poteškoćama u govoru, a vrlo često defektolozi, psiholozi i logopedi upućuju roditelje na muzička zabavišta ili druge vrste dečijih horova. Bilo je dece sa preporukom koje su došle i dosta brzo su napredovali. U stvari, mnogo toga zavisi od roditelja. Dakle, ako je roditelj uporan i ako to dete redovno dolazi, uspeh ne izostaje. Tako da ja sam stalno roditeljima napominjem da su oni u stvari kao i ja najbitniji u toj priči uzrastanja uz muziku. Znači, uopšte i da pomognu detetu da prevaziđe bilo kakav problem ako ima. Sanja Popović ističe da je vrlo važan rad kako u školi, tako i kod kuće, a ono što se može primetiti nakon časa da iz učionice broj 3 izlaze i raspevani roditelji, kojima je prisustvo na dečijem času neka vrsta antistres terapije. A što se tiče roditelja, oni svi zajedno sa nama pevaju na času, tako da i oni dišu, pevaju, upevavaju se i pomažu nam skroz. Tako da je lepota, imat ćemo možda prilike i u planu da eto i nešto sa roditeljima napravimo zajedno. Stalno mi to tako neka ideja se prožima, ali nikako da uspemo da zbog vremena prosto i tako nešto napravimo. Dok se vredno i predano pripremaju za prvi ovosezonski nastup zajedno sa kolegama iz pripremne grupe i njihovim nastavnikom Nebojšom Kojićem, mali pevači, ali veliki ljudi, izdvojili su vreme da nam otkriju šta bi se dogodilo ukoliko nestane muzička škola i zašto je važan boravak u njoj. Šta biste vi poručili drugoj deci, nekoj deci koja, na primjer, ne žele da idu u školu, ne žele ništa da treniraju? E pa ja bi njima poručila da oni lepo idu muzičku školu i da se zabave. Eto. Šta bi mi poručila? Pa ja bih poručila da oni odu u muzičku svuda zato što je tako prelepo muzičko i zato što nama se sviđa, a moraju oni da vide to. I kad bi vam neko rekao da se muzička škola zatvorila, da više nema muzičke škole? Bilo bi jako tužno. Ja bi to rekla, ja bi rekla da se napravi nova muzička škola i ja bi išla 100 dana. A šta biste rekli kad bi neko rekao, postojat će muzička škola, ali Sanja više neće biti. I ja bi onda bila nastavnica.
Boravak na nastavi muzičkog zabavišta Sanjalice je velika radost. Ljubav, sreća i predanost Sanje i njenih sanjalica osjeća se u svakoj ispevanoj strofi, svakom tačnom i netačnom tonu, ali sve to je deo odrastanja u magičnoj učionici broj 3 u muzičkoj školi Josif Marinković. A sada neko ko brine da svima ova zima bude topla, već četvrtu godinu za redom kompanija Persu organizuje akciju pod nazivom Topli dinar. Tim povodom meni se u Vikendici sada pridružila Sloboda Milivoje. Sloboda, dobrodošla u Vikendicu. Aha. Nije to bilo neko vreme, ali evo kako dođu ovi hladniji dani, mi negde uvek pričamo, eto, četvrtu godinu za redom na ovu temu. Da li su principi, ajde da kažemo, isti? Tako je i ove godine po istom principu. Naša akcija Topli dinar trenutno je u toku sakupljanje novca i to je počelo 1. oktobra i do 31. Dakle, mi kao Persu Marketi odvajamo po jedan dinar od svakog računa koje naši potrošači ostvare. Od tog novca kupujemo ogrev i nakon toga nam sledi podela. E sad, čisto da razjasnimo, da li to znači da od svakog, bukvalno svakog računa odvajate ili je bitan koji je iznos računa, ne? Da. Nije bitan iznos računa i nema nikakvih tu dodatnih uslova. Bukvalno onoliko koliko se ostvari računa, toliko mora biti sakupljeno. Dakle, od svakog računa po jedan dinar se odvaja. E sad, s obzirom da akcija traje, ali tako je to još par dana, do kraja oktobra meseca, ne znamo još koliko ste svotu skupili, kako se negde kretala ta cifra prethodnih godina, odnosno, ajde da kažem u ogrevu, koliko ste imali prilike materijala da podelite socijalno ugroženim porodicama? Svake godine, odnosno prethodne tri godine, oko 100 porodica godišnje širom Vojvodine dobije ogrev i ove godine će to biti tako. Mi smo već pri kraju prikupljanja i već smo skupili negde novca za preko 80 porodica, tako da bližimo se svakako i ovog puta tom nekom zacrtanom broju, a svakako nam je u cilju da se u narednim godinama taj broj negde i poveća. Dobro, opet negde zavisi od potrošača, je li tako? Sve je to povezano. Da. Od njih zavisi samo u smislu, eto, broja ostvarenih računa i ovo je naš način da im pružimo šansu da tako i oni indirektno, u stvari vrlo direktno, budu humani, jer eto, samo time što će kupovati u našim marketima doprinose da mi odvojimo i kupimo taj ogrev. Jesi, znaju da će nekome pomoći. E sad, nakon završetka ove akcije sledi, jel tako, od 1. novembra podela tog ogreva socijalno ugroženim porodicama. Ono što je uvek, jel tako, interesantno pitanje jeste, s obzirom da imamo veliki broj socijalno ugroženih porodica na teritoriji, rekli ste, cele Vojvodine, jel tako? Pa gotovo, cele, najviše to. Kako selektujete kojim porodicama je ipak on najpotrebniji? Je jako veliku pomoć u svemu tome nam pružaju centri za socijalni rad. Tako je, nije bukvalno cela Vojvodina u pitanju. U pitanju su mesta u kojima mi poslujemo. To je 18 opština, odnosno ukupno 80 naseljenih mesta. I mi sarađujemo zapravo sa 18 centara za socijalni rad i oni su ti koji nama negde pomažu u odabiru, odnosno dostavljaju nam kontakte onih zaista njihovih najugroženijih korisnika. Najčešće su to mnogočlane porodice sa velikim brojem maloletne dece, to su u pitanju su samohrani roditelji, i naravno ima tu i starijeg stanovništva, ali najveći fokus je na porodicama. Da, to su neki prioriteti, jel tako je, da kažemo, u raspodeli. Dobro, sad s obzirom da to ne samo hladni dani nam se bliže, već su u stvari došli, već uskoro će i Nova godina. Ja verujem da ste vi polako počeli da razmišljate i na tu temu. U Persu marketima će biti nekih lepih opet akcija posvećenih deci. Tako je, nama je to, mogu slobodno da kažem, jedan od prioriteta u svemu što radimo i stvarno se trudimo da
uvek spremimo i nešto za naše najmlađe, tako da sigurno i za novu godinu, evo, mogu da kažem, prilično nedavno su se završili i naši dani piva, evo sada ovde smo... A sve to nekako brzo ide. Tako je, da li se to meni čini ili je stvarno tako, ali evo, čim završimo, u prvoj nedelji novembra bi trebalo da završimo podelu ogreva i onda odmah nakon toga kreću naše aktivnosti, kako u samim marketima, tako i u samom gradu Zrenjaninu, bit će tu nekih interesantnih dešavanja, tako da svakako dobro, da nećemo... Dobro, sve u tome bit će naši gledalci naravno na vreme obavešteni. Hvala ti puno što si bila danas naša gošća. Eto, čuli ste da ukoliko kupujete u Persu marketima do kraja ovog meseca možete učiniti dobro delo i nekome pomoći, svakako da mu ova zima bude toplija. Hvala ti, što jednom sloboda puno i pozdravi se u Persu marketima. Hoću, hvala i tebi.